Puste su bile staropazovačke ulice prethodnog vikenda, a tako će biti i sada, kada nam predstoji najduži policijski čas. Penzioneri su mogli da kupuju u petak od 4 do 7, dok su se ostali sugrađani snabdevali kasnije i ceo dan su bile gužve ispred prodavnice, pošte, banaka. Svi su se spremali za zabranu kretanja koja će trajati 60 sati. Ne znam ja kako, lepo kući da sedimo, da ne izlazimo nigde, kupili smo namirnice da imamo za... dok je policijski čas do ponedeljka, pa šta da radimo? Ništa posebno, ali na neki način ću se lepo izorganizovati i bit će mi prijatno. Jeste li kupili sve što vam treba za ova tri dana praktično? Pa evo, još sam u fazi kupovanja. Danima se moglo kupiti. Ko je htio da se spremi, mogao se spremiti. Svi smo spremni, samo da prestane ovo. Ništa više. Šta da radim? Kako provodite vreme kod kuće? Kući, muž u izolaciji, ja mogu da izađem malo, još sam malo mlađa i tako. Šta ćemo raditi? Radit ćemo što moramo. Pridržavat ćemo se. Sve slušam kako treba, kako država kaže, ja tako radim. Baš sad idemo iz trgovine, tako da moramo da se prilagodimo tome kako da nije sve jedno, ali gužve su velike. Ali ide nekako. Napuštanje domova nakon 17 časova u petak i do 5 časova ujutro u ponedeljak moguće je isključivo iz hitnih medicinskih razloga uz radnu dozvolu ili posebno odobrenje nadležnih organa. Policija, pored redovnih patrola, meru zabrane kretanja u toku policijskog časa kontroliše i dronom u svim mestima staropazovačke opštine. Kazna za nepoštovanje iste iznosi od 50 do 150 hiljada dinara i kazna zatvora, a rešava se u skraćenom postupku. Preko 500 ljudi na teritoriji staropazovačke opštine je pod merama samoizolacije. Sprečavanju širenja virusa i smanjenju broja zaraženih može doprineti svako od nas ako ostane kod kuće. Znam da vas ovo lepo vreme mami napolje, a možda je ovo upravo idealna prilika da uredite svoje dvorište, posadite neko lepo cveće ili jednostavno sednete na terasu i uživate uz neku dobru knjigu. Epidemija koronavirusa u Srbiji se kontroliše dosta uspešno, ali još uvek nije toliko izvesno da je epidemijska kriza zaravnjena, kažu stručnjaci, i zato je jako važno da se kontakti svedu na minimum.